5 dana je prošlo između izjava ključnih pregovarača Amerike i Rusije, Steva Witkofa i Sergeja Lavrova, koji se tiču onoga na što je Moskva pristala da okonča rat u Ukrajini. Upravo u te dve izjave krije se istina o metodama pregovora Vladimira Putina, koji je za kratak vremenski period uspeo da sludi Vašington. Ključna tema pregovora o miru u Ukrajini sada su bezbednosne garancije na kojima Kijev insistira. Nakon sastanka Trumpa i Putina na Aljasci, oglasio se Steve Witkof, američki specijalni izaslanik za Bliski istok. Iako je u početku planirao da se Witkof primarno bavi Bliskim istokom, preuzeo je i veliku ulogu kada je reč o Ukrajini. Witkof je 17. avgusta izjavio da je Putin pristao da dozvoli Sjedinjenim državama i evropskim saveznicima da ponude Ukrajini bezbednosne garancije nalik NATO principu o kolektivnoj odbrani kao deo eventualnog sporazuma o okončanju trogodišnjeg rata. Uspeli smo da dobijemo sljedeći ustupak, da Sjedinjene države mogu da ponude zaštitu sličnu članu 5, što je jedan od prvih razloga zašto Ukrajina i želi da bude u NATO savezu, rekao je Witkof. Iako je Amerika isključila slanje svojih trupa koje bi čuvale mir u Ukrajini, pojedine evropske zemlje su spremne i na to. Witkof je ovom prilikom otkrio detalje o onome o čemu se razgovaralo na samitu u Aljasci. On je poručio da su se dve strane složile sa snažnim bezbednosnim garancijama koje bi opisao kao promene igre. Witkof je istovremeno branio Trumpovu odluku da odustane od pritiska da Putin pristane na trenutni prekid vatre, rekavši da se okrenuo ka mirovnom sporazumu. 4 dana kasnije, ruski šef diplomatije Sergej Lavrov imao je drugačije poruke.